Zdarova i dobrodošli. Ovaj video je malo drugačiji od ostalih i ovo je nešto što mi je dosta vas tražilo. Pitanje je CSGO montaža i kao što možete vidjeti u naslovu, desilo se nešto u vezi sa bakom prasatom za vreme snimanja toga, tako da sam to ubacio u ovaj video. Ako vam se svidio ovo što ćete pogledati, dajte mi do znanja u komentarima. A pozdravko ovom video zapisu dobiju i ovi moji ljudi. Ako i ti kojim slučajem želiš da dobiješ pozdravko, ostavi neki lep i zanimljiv komentar dole. A ako kojim slučajem želiš da postaneš moj ljud, subscribe se na kanal. Fali nam jako malo do 10.000 i hajde da probamo da stignemo do toga do večeras. Hvala i uživajte. Milton Videos. Ovo je Balkan. Baka Prasi mi je komentarisao video na TikToku. Majke. Da, kaže mi da se gubim. Drama. A šta si rekao? Pa ne znam, vjerojatno nešto za gasere. I njegovu sliku sam stavio u taj klip i to je to, zbog toga mi kaže da se gubim. On čovjek ne zna da ja jedva čekam tako da neko da me... Čekaš cijelu karijeru, a? Pa, jesam mi komentarisao drugi video, kaže hvala za reklamu. Samo kaži poštujem te. I traži da ti donira 20 € na Paypal. Ti donirao stvarno? Pa znam. Ja isto mislim, da to i kažem. To ću mu tražim 100 €, bre. Da, traži 100 €, da. I tamo ne napravim rant na njega. Kako bre? Kako bre? Kako to? Kako je prošao? I zašto je prošao? Ubija ga! Joo! Dao sam mu 20. Ima ih. Pa van hitu skao. Pa da, ali treba da ga hituje, to je problem. Ajde. Ima ček. Pa si vidio? Dobro, ne znam, možda ne. Vidi. Ima. Bože! Ja sam i tebe ubio, kako to? Ti uzmeš bre, sad keksu. Napravi sve, sad ću uzmeš keksu. Ne! To. Yes! Ne bre! No! Fuck! Shit! Tu pala 3 smoka sad ovdje od CT. Oni misli smo i plentali, ja Ne! Ne me kio! Ajde bre, ne sme da izgubimo s hakerom. Mislim, nije da on nešto radi sad posebno, ali... Mislim, ok da provojno cheatuješ, ali kad provojno kriješ, to je već... Doći da igra 15-15, ne povedemo prvo 15, normalno. Matiću, šta je ovo? Matić, zašto tako držiš? Zašto tako držiš? Matiću, šta je taj crosshair? Brate, tačka, pa svoj jeste, ali tačka, moramo i mi da gledamo u to. To što imam bradu ne znači da treba da bude bomba kod mene. Bomba vam je outside long. A čekaj, ko je bacio bombu na ovo? Nije, mene ubio lik. To znači da si ti bacio, ni sad ćemo da te kikujemo. Dele, kako nema vremena. Minus 98. Ovo me podsjeti na ovog na Miražu što je brojao 1, 2, 3, 4, 4 middle. Da, minus. Ajde. Vidiš kako je. Kako dobar kill. Kako dobri. Xbox smo. Nije više. Među nama. Ne bre. Bacio sam mid. Garaža misliš? Da, garaža. Ja pušam B. Ne znam gdje je dečko, ne znam da se okrene. Vent. Jebo mu pas mat. Bože. Ajde, mutne. Dobre! Zašto da se Znači se izgrabao, znam. Dobre, ubiste mene, jebem te usta Nikola. Moći, moći. Ej, skir, man. Vidi ovog! Ujebote. Ne znam što znači beš. Na koliko dobro. Gistenstein. Oj. Gistenstein. You got the devil in your eyes. You went and took me